Pozdrav svima, dobrodošli na moj vlog Sad ili nikad. Pre nekog vremena dobio sam jedan komentar na svom YouTube kanalu. Kaže ovako, kakva je situacija sad u USA, je li loša? Kažu cene ludilo, Amerika nije što je nekad bila. Mislim to iz perspektive naših ljudi tamo. Da bi poredio kakva je Amerika sada, da bi pričao o tome kakva je Amerika sada, porediću je sa periodom iz 2019. godine, kada je ekonomija bila stabilna, inflacija ok, itd. Po zvaničnim podacima, od 2019. do sada, do 2023. za ove, znači, 4 godine, inflacija je 15%. Ne 15% po godini, nego ukupna inflacija. U proseku. Šta to znači? Pa to znači da je svaki proizvod, cena svakog proizvoda da je porasla za 15%. Međutim, neki proizvodi su skočili više, cene nekih proizvoda su ostale isti, pa da malo to sada analiziramo. Ovako, cene namirnica, najbitnija, svi jel, koristimo, u proseku je skočila, znači, potrošačka korpa za neki 20 do 30%. To pod uslovom da se kupuju sve jedni te isti proizvodi, jel? Što se mene lično tiče, moja je porasla više, međutim, meni je 2019. bilo najgora godina dok sam u Americi, došao sam 2016. Znači, 2019. je bila moja kriza. To je moje lično stanje. Ne kažemo na drugo, stvari. Ja sam tada, 2019. kupovao hranu u jednoj najjeftinijoj radnji. Dosta proizvoda sam kupovao tamo. Zove se Dollar Tree, to je Dollar Store. Sve za dolar. Sve što hranu, nije najbolje kvaliteta, ali da se jesti. Pa treba ti kutlača, pa kupiš jednu kutlaču za dolar, katastrofa, sve plastika, mislim, malo nasloniš na šerpu, istopi se cela. Znači, ono, katastrofa, ali funkcioniše, ono, pakovanje Trulex krpi, pakovanje sunđera, sve živo sam tamo kupovao. E sad, šta se desilo? Ta radnja je dugi niz godina držala cenu 1 dolar. I tu, znači, idu najsiromašniji Amerikanci, mislim, ljudi koji žive u Americi, najsiromašniji sloj kupuje tamo. Ja sam, presto je, posle, stao sam na noge, jel? Ali, prošle godine su oni promenili svoju politiku, više nije sve dolar, nego dolar 25. Tako da je prošle godine najsiromašnijem sloju u Americi je hrana porasla za 25%. Što je strašno, oni su se čak bunili, međutim, to je privatan biznis, mislim, ne možete ništa protiv toga, jel? Ja mogu da kažem ovako neke svoje lične, pa, stavove, pa jeste, mislim, lične iskustva. Neke stvari su stvarno porasle, neke cene, recimo pršutu 2020. sam krenuo, kupujem jednu pršutu, tad je bila malo iznad 2 dolara, sad je 4. 130 grama. Mislim, lepa je, ali ne, dosta je skočila. Znam da sam pre 2 godine počeo jedno organsko mleko da kupujem. Mislim da je duplo skočila cena. Ali, mislim, ja naravno sada plaćam mnogo više zato što kupujem kvalitetniju hranu nego što sam kupovao 2019. Ali, znači, prosek za onih koji nisu menjali svoje navike, između 20 i 30% za 4 godine je skočila. Potrošačka korpa. E sada, druga stavka koja jako pogađa Amerikance jeste cena goriva. Znate vi, ono, ja se sećam to kad sam živio u Srbiji, mislim i sad čujem stalno, kao jao, naši ljudi, generalno na Balkanu, jel, ovu naši ljudi stvarno slabo pamte. E pa eto jedna sličnost s Amerikancima, i Amerikanci slabo pamte. Kukaju na cenu goriva. I porede je sa cenom goriva od pre 2-3 godine, to je za vreme korone. Šta se desilo? 2019. imali smo cenu goriva koja je bila otprilike, ajde sa cenu goriva, cenu benzina. Cenu benzina od nekih malo manje od 80 centi, euro centi po litru.
kad je nastupila korona i kad niko živ nije vozio auto, svi su radili od kuće, cena benzina je padala. I jednog trenutka, 2020. sredina 2020. mislim da je bila, cena benzina po litri je bila 25 euro centi. Onda kad je prošla korona, kad su svi počeli voze, onda je porasla mnogo više i sada se opet smanjila na period od kraja 2019. Znači, ukupna inflacija, cene benzina je ista. Dizel je malo više porastao. To je tačno. Ali to, i šta Amerikanci sada kukaju, jao, šta ćemo da radimo, šta ćeš da radiš, brate? Manje vozi pa će da bude manja cena, jel? Ali u suštini svi zaboravljaju kako je ranije bilo. Oni se sećaju kad je bilo najbolje i to je to. Tako da je to, cena goriva. Cena automobila polovnih u Americi je porasla, to je za vreme korone, rasla komutava i dalje je solidna cena. Ja znam da sam gledao pre godinu dana, da sam baš poredio, jer ja cena automobila, novih automobila, nisam siguran koliko je porasla, s obzirom da u 2019. trebao mi. 2019. sam počeo da vozim. Imao sam neki auto, trebao mi za posao i ovako, mislim, privatno. Onda sam taj auto uspio da sjebem. Blago meni, iscurjalo ulje. Onda sam malo tu nešto izašao, stao. Kao, izgledalo je kao da sam stao na svoje noge, kupio sam auto. Kupio sam standardni evropski auto, standardni balkanski auto. Volkswagen Caravan diesel. Košto je sa svim taksama oko 7.500 dolara. 8 godina star. 73.000 milja. Prošle godine sam isto gledao to. 8 godina star, 73.000 milja. Koštao je više nego duplo skuplje. I mnogi automobili polovni, jel? Skočila im je cena dosta. Što opet Amerikanci negoduju, jer u Americi kad nemaš auto, ko nogu da nemaš. U suštini, u gradovima, imaju par stotina hiljada stanovnika i možeš da funkcionišeš bez automobila. U manjim gradovima, gde većina Amerikanaca živi, nemaš trotoar, nemaš ništa, tako da bez automobila, katastrofa. Opšta katastrofa. A javni prevoz da ne govorim. To je i u gradovima od 600.000 stanovnika katastrofa. Milion. Ono već, New York, LA, Chicago, to je već druga priča. Oni imaju malo razvijeni saobraćaj. Ovaj saobraćaj, bože, javni prevoz, saobraćaj je svuda dobro. To su znači automobili. Šta se dešava? Cene kamiona su znatno pale. A zašto je to loše? Pa loše je što cene kamiona prate kakvo je tržište, to jest kakvo je stanje stvari. Pre 2 godine kamioni su bili jako skupi. Zašto? Zato što je bilo mnogo posla. A poznato je da mnogo naših su u tom kamionskom biznisu. S jedne strane imate ljude koji voze kamione za druge kompanije. To su takozvani kompanijski vozači, oni nemaju nikakve troškove, sem svog vremena, sednu i voze kamion. Jel? Onda imamo ove druge koji su već malo više ušli u taj biznis, to su ljudi koji poseduju svoj kamion, mogu svoj kamion da voze, ili su već razradili biznis, otvorili firmu, imamo ju par ili nekoliko desetina kamiona i to. Svi oni koji su dizali kredite, to je skupovali kamione, tad kad je bilo dobro, plaćali su ih mnogo. Ja znam jednog, upoznao sam jednog dečka koji je kupio kamion pre par godina, polovan kamion, par godina star, mislim da ga je kupio, da ga je platio više nego nov kamion. Ja ga pitam, pa što ne kupiš nov onda? Kaže, nema. Znaš, toliko ima posla da se kamioni čekaju se dugo. I onda kaže, treba da čekam godinu dana da mi dođe nov kamion, daj mi sad da zarađujem pare. I sad, ko je uzeo kamion na duži vremenski period, sad mu je katastrofa. Prijatelje koji su isto uzeli kamione, koji ja kažem, pa možeš da ga prodaš? Pa kaže, ne mogu, sve što sam do sada otplatio za njega bi palo vodu.
tako da je s te strane to to pogađa dosta naše ljude. S druge strane, Amerikanci, mislim da od svih ljudi koji ovde kukaju, najviše kukaju Amerikanci. Zašto? Amerikanci koji imaju, recimo, koji su 20. ili 30. godinama, oni ništa nisu videli, nikakvu krizu nisu videli pre ove krize, pre korone. Ništa nisu. Šta se na Balkanu, u Srbiji, mislim, ono, to je, šta kaže, mi nemamo krizu, mi samo iz jedne krize ulazimo u drugu, mislim. To je sasvim normalno. I nekako, znaš, koga god da pitaš ovako, pogotovo koji je ovde došao, i već je neko vreme, ono kao, pa dobro, pa snaći ćemo se, pa Bože moj. Tako da, jeste kao malo teže u odnosu na 2019. Ali, nije toliko strašno, mislim da je na Balkanu mnogo, mnogo gora situacija. Tako da, to što kaže čovek, znači, kaže, šta je rekao, Amerika nije što je nekad bila, pa nije, ali taj proces traje mnogo više, mnogo duži niz godina, da ne kažem decenija. Pre nekoliko decenija mogao je petočlana, četvoročlana, petočlana porodica da živi sa prosečnim primanjima jednog roditelja, drugi roditelj da ne radi, sada više to nije moguće. Cene stanova su porasle katastrofalno, i u zadnjih par godina su isto rasle, ali rastu već duži period. I ima još jedna stavka, zaboravio sam da kažem, šta je isto poraslo? Porasla je kamatna stopa. Znači, kamatne stope, kamate na sve moguće kredite su sada mnogo veće nego što su bila ranije. To mogu da dam i na svom ličnom primeru. Ja sam ranije uvek sam bio zadužen na tim kreditnim karticama, mnogi Amerikanci su zaduženi, u proseku Amerikanci zaduženi nešto ludački, 30.000 dolara, 20.000 dolara na kreditnim karticama i redovno plaća, mesečno kamatu na to, nekada, kako sam ja ranije funkcionisao pre i boga mi tokom korone. Sada je ja mislim zadnje godine da je skočila pogotovo kamatna stopa. Ja sam ranije imao jednu kreditnu karticu, imao sam jedan deo potrošen, znači imao sam 4.000 dolara potrošen. Šta radim? Na određene stvari potrošim još 1.000 dolara. I vratim samo tih 1.000 dolara na kraju meseca. Onih 4.000 dolara ostane. I sad ja bih na tih 4.000 dolara trebao da platim neku kamatu oko 75 dolara. Međutim, zato što sam potrošio 1.000 dolara, ja dobijem neke poene. I ja te poene mogu da pretvorim u prave pare i da platim tu kamatu. Meni su ti poeni pokrivali tih 80 dolara, 75-80 dolara, ja nisam dugovao ništa. To je funkcionisalo tako. Međutim, šta se dešava? Od ove godine vidim da se nešto tu menja. Naime, na 4.000 dolara više nije 80 dolara kamata, nego je 180. A te poene su smanjili. Tako da više ne dobijem 85 dolara, nego dobijem 15 dolara. Tako da ne mogu ni 10% da pokrijem. Tako da sada je sve više i više. A ako uzmemo da je to neki prosek, ako uzmemo da neko, kad bi, ako neko ko te iste banke gde ja duguje 30.000 dolara, on treba da plaća 1.200 do 1.500 dolara samo kamatu na ta dugovanja. Umesto ranije što bi plaćao više nego duplo manje, jel? Plaćao 500 dolara. Tako da to je još jedna stavka i te kamate su isto problem, jer to nije kamata samo na kreditne kartice, već je i kamata i na kredite na automobile, i na kredit za nekretnine koje su već mnogo skuplje. Čija je cena mnogo veća nego pre par godina. Tako da jeste. Ima krizu u Americi, ali ne toliko koliko u nekim drugim državama, na primer na Balkanu, u Srbiji.
Bosni i tako. Tako da nije sve tako strašno i kažem, većina ljudi koje znam ovde, ako su u kamionskoj industriji, mnogo im je teže, pogotovo ako su kupili kamion pa ne mogu tako lako da izađu iz tog biznisa. Oni koji su vozači kamiona, oni mogu kažu, pa prestajem ovde, radim nešto drugo. To je, a ovi ostali koji rade neke druge stvari, oni su po principu, pa dobro, jeste, kao, malo je teže, ali, bože moj, ništa toliko strašno. Eto, toliko od mene, čujemo se negdje drugi put.